Tantaran! E poi... Što si rekla? Prvo pravilo, Marija! Ovo je family friendly kanal, ne možeš da kažeš... Ne, pardon, ja se izvinjavam. Izvini se ljudima. Šteta. Jer oni gledaju ovaj klip. Ja vidim da gledaju, ne znam. Posle će pitati Đota što ne snimaš redovno klipove, Đota što nema klipova. Mahni i objasni ljudima što ne snimaš klipove. Pa nema zato što možeš malo provediš vrijeme sa mnom. Njima pričaš. Pa nema zato što mora malo da provodi vrijeme sa mnom. Njima, opet gledaš. Nema zato što mora malo. Opet ti gledaš u mene. Javi me ovako, ne da mi da snijam klipove. Eto, zbog toga nema redovno klipova. Kad sam postavio te slike na Instagram, vi ste počeli da spamujete. Prvo pravilo na kanalu. Pa nijema. Pa šta nemaš? Pa nijema. Marija ne smije da ti se vidi ništa. Znači, Marija, ja kao dečko ne dozvoljavam ovo. Ovako da snimaš od sad. Tako. Ovako, od sad ovako ugradim. Evo ovako ideš ugrati. Što se mene tiče, moramo da nastavimo ovaj video. Ti mene ljubiš preko sebe? Da. Pročitaj sljedeće pitanje. Ali Nikola, šta? Ja pa ne vidim. Pa, snađi se. Ali... Generalno, kao i sve devojke, Marija se ne razume u automobile, ona ocenjuje auto samo po tome koliko joj je auto lep. Evo je gospođica. Brate, gdje se ono sredilo ovako, je li moguće? Gdje, od kuće, kakav grad? Od kuće? Pa, sada si peglala? Da, sam bila u gradu. Jao. Što? Ti mene zezaš? Jel ti znaš ne drke sad? Ne mogu da uđem. Ne moš, to je samo za druge devojke auto. Nikola, vidiš što je plavi unutra. Izvolite. Da vam je ljubav, znači čim kupite nova kola, tako mi je to... Sve obrazani. Dobro, ajde ne, šalim se. A znaš kako mi je drago zbog tebe? Jako je lijep. Sad ćemo da provozamo Mariju da vidi Mariju. Neću peški, Marija, neću peški. Čekaj, čekaj, ćeš da se bade mantiju. Neću bade mantiju! Bravo, doktore, znaš da koristiš ti ovo? Ja, znaš kako se zove ovo? Vidim, lopata. Ljubim te, čao! O, kako frizura! Vidi kako ti si. Nikad nisi bio lepši. Znaš? Me. Ima ti bljuno, ljubio sam te u čelo dok sam prao zube. Dođi još jedan po imen. Beži, beži, beži. Marija, pa to mi četkice za zube. A da si mi četkicu za zube? Kakav debil, bože. Jesi. Nisam te bljuno, ljubio sam te u čelo pa mi je slučajno izašao. Aha. Da ne, džota. Bravo. Znaš šta bi bilo super, da si imaš sa dve kamere možda, jedan da bude odavde iz ovog ugla ili da mi staviš GoPro ovdje. Pa ne, ne, to posao za sljedeći prank. Ma nemoj. Nemam, znači u karantinu su, ovo mi je posljednja četkica za zube. Ja ne znam šta da radim. Da li da je prokuvam? Ima iz usta da mi smrdi dok mi neko ne ode i ne kupi četkicu za zube. E to ću da radim, Marija. Ču tvoju, ona tvoja je fancy, ona ultra meka. Ne, ovo ubacimo na jedan. Ne, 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 ne. I ovako se prokuva. Ko me je telo da napravim youtuberku od nje, brnjo? Zaboravila si svoju četkicu za zubu. Znaš što mi smaraš, što sad moram penem kosu, znaš koliko mi lipi na kosu? Ajde, ima prema kosu. Ovo malo moje koso će da uništi. Ćao, ljubavi. Zada da si ti iznervio nekog glupa. Jel imaš dečka, mama? Aha. Nemam više. Do vidjenja. Sad ti pusti. Marija, pusti. Pusti, ja smršam. Ajde, i zajedno. Marija, skoči od mene. Ajde. Nemam u glavu da držim od uveću. Ajde! Ne mogu, bre, Marija! Ajde, ne možeš ni to, kako oni kapal gols? Kapal gols! Ne želi da... Ajde! Kapal gols! Školi se, bre! Konjiro, znaš koliko imaš kila, bre? Nemam mnogo. Nemaš mnogo, imaš 79. Pusti me, Marija! Ovi youtuberi početni su najgori, znači, sve su spremni da uradi to na najneprofesionalniji način. Pusti me da treniram! Jaaa! Sreća. Znaš sam pojas. Dobro, bate mante. Dobro. Ja ću gojim čiček mali. Važi. Ej! Ne!
da li ćeš... Ne, paš ćemo ovde, izlomit ćeš se. Aaaaaa! Ubiću te za taj kajs! Aaaaaa, znaš kako me ogrebala. Odjavi ovaj klip dok još uvijek imaš glavu na ramenima. Jo! Ostanite. Ja ću, mislim tamo ima, naravno... Vidite kako se ja šećam. A vidite što se radujem za tebe. Vidite kako se... Pa znamo se radujem zašto si našla pravog čovjeka, Marija. Ajde, ajde, koji se seća svega. Ajde. A šta sam ja nosio na prvom delu? Znam, 100%. Zašto je lako jer ja uvijek nosim iste stvari. Pantalonice. Nemoj pričaš, jok u gaćama sam došao. I ovako si se naslonio ovako na onaj hotel. Na hotel sam se naslonio, pazite vi to. Slušaj, dobro, kapiju si se naslonio. Ovako si stao i onda ovako kao nešto. Ne vidim se cijela, čekaj sam. Pa si ovako digao nogu, ovako jednu nogu si digao. I ako si se naslonio ovako kao nešto. Ovo će čujete fun fact. Bili Marija i ja do grada, šetali se bili na piću, vraćamo se i sad do parkinga tu pored tog hotela. Ja sam tu parkirao auto i ja rekao, ma ja vozim Porschea kao idem u mojim Porscheom. Zato joj za Porsche mi gada. Pa ja u glavi ona. Kakva alfa seljačina, šta on meni, šta ide i priča kao, a ja imam Porsche, a ja ovo, ja ono. Stani, ali najjača stvar je što je pored mog Renaulta Megane rastalo, i on je stvarno Porsche. I mi idemo tu i ona vidi Porschea, i sad ništa ni tu nije jasno, ja naravno, ono moje. Klik, kad ono Renault Megane, klik, klik. I Marija je pala na Renaulta Megane, znate koliko su škripale te kočnice? Znači čujete me na 100 metara. Ide raspadom se. Nemoj tako da pričaš, sam da te budu. A danas što te vozam da ideš po svoj auto mojim traktorom, to ništa, idi taksijem. Mogu je taksijem, ali nije problem. Znači, slušajte ljudi, Marija treba da snima serijala kako vozi i da stavi kameru i da snima ljude kako reaguju dok ona vozi. Kružni tok na Slavi, ja nikad nisam doživljavao kao mjesto gdje nešto... Ovo se ljudi preznoja 5 puta. Molim te, Marija, molim te. Ja nisam smatrao to mjesto kao mjesto mogućeg velikog šoka za čovjeka koji učestvuje u saobraćaju. Dok nisam upoznao Mariju i s njom ušao u kružni tok na Slavi. Iskustvo kao da ste na roller coasteru, ali da niste vezani. Samo ću to da vam kažem. Ti me zarazan. Hajde. A lepo vozim, nego on meni unosi tremu, ljudi. Okej, hajde, ti pusti malo sporije. Ovdje je 50 ograničenje. Hajde sad. Samo da vam kažem, okej, lepo ona vozi. Ne prestrajavaš se kako treba, ništa njemu ne valja. Znači, ništa, i kad sve valja, ne valja mu muzika, njemu ništa ne valja. Što pričaš kako je muzika? Znači, Marija stane na uzbrdit, ne povuče ručnu, kao, ne radi joj ruča. I sad umjesto da drži nožnu kočicu, ona se zagleda u dete koje je u autu pored, i auto krenu nazad ide. Sreća pa nema nikog iza nas, lupila bi čoveka, znači ide auto 3 metra nazad. Nije 3 metra, nemoj lupati pola metra. 3 metra iza neba, jes, važi Marija, nemoj lupati. Pola metra je lupati. Da ne, sam ja parkirala i samo vidim, mislim kao stala, i vidim ovako slatku devojčicu i ovako vidi kako lepa devojčica i ode auto nazad, ali dobro, to ćemo zanemariti. Bitno da su nam deca lep. To što je saobraćaj nikakav i što takvi kao ti voze. Nema Nikola, stvarno. Ajde, ajmo dalje, sledeće. Ajde, priznaj ljudima kako vozi. Next question. Niko gledat će mi ovo tata. Pa ko da tvoj tata ne zna kako voziš, Marija? Veliki pozdrav za Marijinog tatu. Ja se stvarno slažem sa vama, znate vi sami kakav je vozač. Pa što ti izađem iz klipa, pa ti si imaj sam boyfriend, tako. Nije problem. Đota, ko ti je najbolja devojka? Pa znaš kako ima... A vraća se, a vraća... Kako si znao da me vratiš u klip? Koliko mi je potrebno ujutru kad treba da idem negde da se spremim? Sat i po vremena. Znači ustane, sat i po vremena dok ona se našminka, dok se obučem. 15 minuta da se obučem, se našminkam i da krenem. 15 minuta u kom univerzumu? Kada idem, Nikola, negde, nekad ne idem negde. Sat i po vremena, Marija, ona ustane i kaže, moram da budem tamo u 11, ustaću u 8. Da se ja našminkam lepo, da namestim kos. Dobro, znaš kako ja ustajem iz kreveta ovako? Možemo da idemo. Sljedeće pitanje. Ajde.